plava koverta. Za jedno bi rekla da je avionsko sigurno za bakasavku, a drugo plava koverta za despota. Opet plava, a? Opet. Evo. Kad, bre, kad je stigla, bre, noću, bre, raznose poštu, bre. Šta rade, bre? Ma nije noću, nego sam juče zaboravila da proverim sanduč. Aha, šta, poresko, opet. Nije, ne vidim ova sitna slova, ali krupna vidim, piše drugo javno tužilaštvo. Šta piše? Pa šta radiš tu? Pa nemoj da otvaraš. Znaš da se ljuti kad mu diraš poštu. Pa nek se ljuti koliko hoće, bre, moram da otvaram. Vidi, ja to radim za njegovo dobro, bre, hoću da ga zaštitim, bre. On je, bre, naivan, bre, glup, bre, ne, može samo da najebe, razumiš? Dobro, što odmah moraš da koristiš te reči? To je srpski jezik. Šta piše? Piše da odmah po prijemu ovoga poziva, bez odlaganja, dođe u drugo tužilaštvo, soba taj, taj, to, eto to. To. Znaš šta, života? Ja mislim da mi lepo sklonimo ovo pismo. Da se naše dete ne uznemirava i ne sekira. Dirumenka, da sklonimo pismo. Pa šta hoćeš, bre? Hoćeš da dođe milicija, da ga privode, bre, da da iskaz. Što milicija da ga privodi? Šta pričaš? Ti, čuti. Izgleda je buda. Ajde, ispeglaj mi košulju i veži mi neku lepu mašnu, ali ako lep čvor, mislim, znaš da ja to ne znam. Ajde. Šta će ti mašna? Ajde, bre. Hi, hello, ili dobro jutro. Zdravo, zdravo Bogdane, ja sam despot, komšija, despot Despotović. Sećate se, mi smo u kući na spratu, a vaša majka je dole, baka Savka. E, da, da, sećam se, Despotovići. Vidim, kod vas je hladno, nema grejanja, restrikcije neke. Čemu je problem? Nema struje, nema gasa. Ne, ne, imamo, nego ja sam ustao ranije da bih uspostavio vezu sa vama, pa nisam uključio grejanje. Ima sve, ne brinite. A koliko je kod vas sati? Sada je kod nas u Vancouveru 10 uveče. Nadam se da je moj majici toplo. Ona ima grejanje. Ima, ima sve. Ne brinite. Ja sam je poslao preko Western Union na 1000 dolara. Nadam se da ima novac. Ima, Bogdane, sve, ne brinite ništa. Majici je toplo i verujte, nema nikakvih problem. Mislim, i ako se bilo šta dogodi, evo mi smo tu. Verujte, mi funkcionišemo kao porodica. Koga ti, bre, lažeš da smo porodica? Jel, s kim pričam? Čekaj, šta pričaš? Čekaj, čovječe, čekaj. Pričam sa Bogdanom, Bakasavkinim sinom. Čekaj, šta pričam? Dobro, čuo sam da priča s nekim, pa da vidim kakva je priča, bre. Despote, ko je to iza vas? To je moja majka. Ne, nije. Ovo je moj otac, života. Vidite, kad je čuo da nas dvojica razgovaramo, odmah je došao ovde specijalno da vas pozdravi. Samo, nažalost, nema baš puno vremena. Žuri, ali evo ga. Ja ne žurim, bre, nigde, šta ti? Pozdravi normalno čoveka. Hajde. Bogdane! Bogdane! Alo! Kako je tamo? Kad ćete u Srbiju? Kakvo vam je tamo vreme? Prijem! Kakav prijem? Kakav prijem? Jesi na poligonu? Šta, imaš bateriju? Hoćeš da komanduješ ovde? Šta, bre, misliš da ja, bre, ne znam ova tvoja moderna sranja, bre? Ej, bre! Vidi, da ja ne znam da komuniciram preko radio veze. Pa ako hoćeš da znaš, ja nisam morao, ali ja sam završio šifranski kurs u crkvi u Sloveniji. Stane Dolans me lično pohvalio, bre. I iz pouzdanih izvora znam, bio je ozbiljno zainteresovan. Da li sam ja zainteresovan da pređem da radim u saveznu UDBU? Bogdane! A šta se ovaj čovek dere toliko? Kakvo je vreme kod vas tamo? Prijem! Halo, da li se čujemo, gospodine života? Gde je moja majka? Gde je Savka? Ja... Pravi sin,
pita za majku. Polako. Ja ću da mu kažem ako vi nećete. Stani. Polako, polako, neće niko ništa da govori. Baka Savka je rekla da ništa ne govori. Ne. Samo da li dolazi za novu godinu ili ne dolazi. Ne. Ništa. Ja ću da mu kažem, bre. Ja sam se spremio. Znam tačno šta ću da mu kažem. Halo, halo, šta se događa? Jel krijete nešto od mene? Gde mi je majka? Ko je tu iza stolice tamo? To je moja žena, Rumenka. A gde je moja majka, Savka? Sram te bilo! Otišao si pred 5 godina, nije dared nisi došao da obiđeš majku u Srbiju. Misliš da smo mi ovde gubavi, jel? Dobra je Kanada, ali dobra je i Srbija. Mi se razvijamo ubrzano i ekonomski i vojno. Putin će nam poslati migove i S-300, ako hoćemo. Ja ne razumem ništa. Kakvi migovi imaju veze sada sa mojom majkom? Gde mi je mama? Tu je. Tu je ona. Hvala Bogu, dobro je. Samo je otišla sad tu negde na pijac. Ili u pekaru, znaš kakav burek ima, znaš kakvu pekaru imamo, hehe, moje druže. Tu je, samo... Ne može sad da se javi, prijem! Gospodine Života, molim vas, recite mi gde je moja majka, ja je zovem, ona se ne javlja na moje pozive, 7 dana zovem, niko se ne javlja. Pa normalno da se ne javlja. Pa zašto, jel ima neki problem? Ja znam zašto, samo ne mogu sad da se setim. Šta ćeš sad da kažeš? Da je presečan kabel možda? Presečan je kabel! Kad su nam kopali metro, presekli su glavni vod. Razume? Da je belko ruka. I unutra 100 žica ima. Ej, pazi, sve razne boje. Žute, plave, zelene, crvene, crne, brown. Sve. I sad pa ne mogu da nađu našu žicu. Razumeš? I sad ti kad zoveš, To zvoni u centrali, ali ne kod nas. Da li me razumeš? Ali naći će žicu. E, šta bi? Ha? Puče veza. Šta, normalno da je puklo. Nije puklo, nego čovjek prekinuo. Kad vičeš ko nenormalan. E, stvarno, života, pretraga za taj metro. Mnogo lažeš. Ja? Pa ajde vi, ako vi bolje znate. Ona, ajde sad, eto vi. Vi lažite sad bolje. Šta bre oni misle? Koji oni, čoveče, koji oni? Šta? O, svi oni koji se masovno, bre, sele iz zemlje, bre. Da, bre, da sad mi živimo na drveću, a? Skačemo s grane na granu. Majko, bre, neće dođe da obiđe, bre. Leži žena u krevetu, nema ko da je da vodu, bre. Ko čaj da je donese, bre. Ne, ne, vodu tamo, onda. Stave iza američku zastavu i ajde. Koju američku? Če nije američka, nego kanadska, sa listom. Sve su to ista kovna. Sve su oni bili u milosrdnom anđelu, bombardovali nas 99. Oni imaju sreću, što onaj pijani Jelcin nije teo da nam da S-300. Inače, služi, pa ja bi lično bio spreman, bre, da komandujem, da iskidam ko vrapce, bre, sa neba. Idem. Gde ćeš ti? Šta tebe briga, gde ću ja idem gde idem. Ja tebe pitam gde ti ideš. Ja još uvek idem gde ja hoću. Thank you.
Izvinite, jel ovde sedi zamenik tužioca drugog tužilaštva Trifunac? Da, tu sedi, da. Da, dobro je, ja bi morao baš kod njega. Baš kod njega? Ja sam potpukovnik JNA Života Despotović. Mislim, ja sam došao da, zbog mog sina. Znate, on nije u Beogradu. Pa sam ja došao sam da proverim, nešto je tu stiglo, pa ja mislim to je sigurno neka zabuna, pa. Da. Pa vidite, tužilac Trifunac će vas možda primiti, a možda i neće. Kako možda hoće, možda neće. A znate, sve zavisi kada će mu se završiti ovaj uviđaj što ima, znate. Možda se vrati do kraja radnog vremena, možda i ne. A da, razumem, pa tužioci su danas zauzeti. Vi vidite kako cveta ovaj kriminal u državi, mislim. Ja ću da sačekam. Mislim, ja imam vremena koliko hoćete. Hvala vam, vrlo ste ljubavni. Nemoj će, prijatno. Divan, Mladić. Da, divan. A vi ste kod Trifunca? Da. I on je bio kod njega i sad ja, on je rekao da moram da sačekam i onda ću ja da uđem. Aha. Kod koga je bio? Pa, kod tužioca Trifunca. Kod samoga sebe je bio. Kako kod samog sebe? Pa lepo, gospodine. To je tužilac Trifunac. Vi ste upravo njega videli i sa njim razgovarali. Kako? S kim sam pričao? Sa tužiocem Trifuncem. Ovo je Trifunac? Da. On je nije počeo se brije. Mislim, mlad je. Znate vi kako je nekad morao da izgleda tužilac? On mora bude čovjek u godinama, mora da bude namršten, namrgođen, mora ima podvaljak, da bude propisno ugojen. Gospodine, to je nekada bilo, sada su druga vremena. Da. A ja još nisam bio siguran, znači, da li ovaj mali, da li je on neki potrečko, neki tamo volonter, ili je možda neki građanin koji je na nekom isleđivanju. Izvolite, gospodine. Uzmite, to je moja podsjetnica, ja sam advokatica Ćurbus. Da, radim sve. Ali ekspert sam za krivicu, verite. Šta će meni krivica? Mislim, ja ne, nismo mi ništa krivi. A uzmite, možda vam zatreba. Nema, zašto? Mi nismo ništa krivi. Mislim, moj sin despot, mi radimo i živimo po zakonu Dibidus. Nego sad, mislim, ja sam došao da za sina, da vidim, jer ja kažem kod Trifunca onako. Znate, jer on, mislim, možda je neka zabuna, sigurno. Zabuna? Ma da, zabuna. Uvek je u pitanju zabuna, gospodine. Uvek je to priča okrivljeni, znate. Dok se u postupku ne dokaže drugačije. Kako je zaista bilo što se zapravo desilo? Šta pričate? Moj sin nije okrivljen! Šta govorite? KI 843/07, branilac Ćurbus. Evo, izvinite, moram da idem, to je po mom postupku. Srećno. Ćurbus. Pola ćurka, pola guz. E, a ko je čovek? Pa, on je muž ove glavne sestre, na čijem odeljenju leži baka Sava. A? Da. Super. Pa ona zna da se baviš kompjuterima i onda me zamolila da idemo da mu pomognem. Ne znam šta se desilo, nešto se valjda sa tim kompjuterom gde držim spisak svih tih klijenata, valjda se nešto blokiralo. Misliš, zabagao kompjuter to? E, pa da. A ona je baš super žena, pa da joj ne naplatim, a? Pa šta ti, pa nisam ni mislio da naplatim, nego samo, znaš, da znam o čemu se radi, šta je problem. Zbog toga te pitam. Ljubav mora. Thank you.
Evo, to mi se dešava, evo, skoro dve nedelje. Čim radi pola sata, onda odjedan put se ukoči slika, gotovo, razumeš, ja lupam, ono, enter, lupam u, ovaj, kako zove, restante, razumeš, ne vredi, čovječe, neće da mrdne, razumeš, došlo mi ga razbijem, da uzmem čekić da ga istepam na param pača, razumeš, da ne ostane ništa od njega. Polako, polako, bez panike. Sad ćemo da vidimo. Možda nešto baš bezazlano. Po ovome što ja vidim, rekao bi da... Pa ovde sve funkcioniše. Zaista. Dušo, nemojte da im dajete taj čips. To su razmažene živuljke, ono... Čas naleti neki virus, dovoljno jedan virus da ih pokoka sve. O prošle godine nešto naletelo. Za jednu noć mi je pocrkalo preko 50 komada. Ne jedemo mi čips, je li tako? Mi samo oštrimo kljuniće. Ma dobro, nema ona pojma. Da, pa sve, ne, sve funkcioniše. Jedino što je možda memorija u fulu, tako je, da, memorija. Nekako najbolje bi bilo da vi meni date kompjuter na pa ne više od dva dana. Da ga ja podmladim, da mu osvežim pamćenje, verujte, ima da bude ko nov. Dobro, da ti dam kompjuter da nosiš? A, logično. Ba te, bre, dečko, mislim, dobro ti izgledaš kao dobar momak, ono, ali... Ma, rađe bi ti dao oba oka nego kompjuter, ne dolazi u obzir. Dobro, nije to nikakvo moranje, ja vam samo govorim šta je praksa. Ama, pusti praksu, čoveče, kakva praksa, bre, čoveče, tu mi je sve. Sve mi je tu, razumeš, tu su mi, ono, banka podataka, kupci, telefoni, adre... Ma kaki, imam tu i ovaj sajt. Preko koga završavam neke posliće, ono, sa strane, mislim, kakvi... A sajt se zove www.arohappy.rs. Šta? Arohappy? Šta je to? Arohappy. Aro, to sam ja, jebi ga. Mislim, ja se zovem Žika, ali... Pošto prodajem ptičurine, razumeš, onda su mi dali nadima koji, kao, Aro, po papagaju, Ara. Aha. A onda, happy ti je ono, naš maci čovjek. Ono, happy, sreća. Ono, da nekog usrećiš. Ono, happy, nisi glup, jeba te. Možda nisam glup, ali ne razumem vas i dalje. Šta? Pa kako ne razumeš, jeba? To ti je ono, kad ona... Čekajte, šta ona, o čemu pričate, molim vas? Ja vas znao bi, nego ja sad ne mogu ti objašnjavam, razumiješ, ali kad bi mogao da pogledaš moj sajt Arohappy, sve bi ti bilo jasno. Dobro, pogledat ću u Arohappy, pogledat ću čim budem imao vremena. Eto, obećavam. Pogledaš, a? Bekegiće pogledaš kad ne znaš, bre, pristupnu šifru, ne znaš, čovječ. Pa nije moj, bre, sajt za svakoga, čovječ, to je za odabranu klijentelu, shvataš? Pa šta ti je, bre, a ne može, mora od nečega se živi, brate. Vidi, ja prodam nedeljno možda 5-6 papagaja i još neku ptičurinu, one štiglice, ovo ono, ne može struja da se plati, šta ti je? A zato Arohappy razvaljuje. Razvaljuje, dobro. Nego da se mi vratimo na posao, a može. Što se harda i kompjutera uopšte tiče, nemam šta da kažem, ovde funkcioniše sve. Sve. Jedino što je možda da je vama negde kabel možda je ostao bez kontakta. Jer imate rezervne. Ma gde, odakle? Da li ja imam u kombiju, majko? Ništa, idem ja da pogledam, pa ako je to, a verovatno jeste, da ga zamenim. Ajde, tako. Vidi, Milenice, Milenice, idem ja samo do kombija, da zamenimo napajanje, znaš, brzo ću. Alo, Dušo. E, Dušo, dobar ti ovaj dečko, jeste oženjeni? Ko? A mi, despot i ja? Pa da. Pa nismo još, ali ćemo uskoro. I onda ćemo vas zvati na svadbu da dođete. I vas i vašu suprugu. Baš vam je divna žena. Ma jeste divna. Ali da ti Aro kaže, znam je i bolje.
Ega. Gospođo, izvinite, dočim. Prvi put sam u ovom kraju, ne znam, logistiku. Gdje je ovdje ta neka intima? Kako intima? Šta pričaš, čoveč? A intima? Kafeterija? Da li? Imam tu poslovni sastanak. Nisam sigurna. Ima tu iza ćoška jedna kafana. Aha. Znam da je skoro renovirana, pa vidite da li je to ta vaša intima. Mnogo, mnogo vam hvala što ste mi učinili mnogo. Striko? Otkud si, Striko? Despote, dočim, kućo stara, otkud ja, otkud ti? Kako si me spazio, nijesam te vidio. Pa nisam te spazio, Striko, nego prepoznao sam te po glas. Čujem, tražiš neku intimu. Ne, ne nego, dočim... Čekaju me ovi. Ovi me čekaju. Koji ovi? Pa ovi, ovi što treba... Treba da pođemo na groblje. Jel, ima tu, kod magistrale. Aha, Orlovača je. Eto, ta Orlovača je. Idemo da upalimo svijeće. Izginulim ratnicima sa Ukrajine, pa ja svratih tu da kupim ovo svijeće, jel? Da, ali Striko, na groblje se nosi paran broj cvetova, kod tebe neparan, mislim, tri, jel? Da, nisam znao, ali... Striko, ja nisam... Pa da, pa Milena je... Pa Milena je unutra. Gdje? Pa ajde da je pozdravite, pa u radnji. Ajmo zajedno, ajmo. Striko. Volim što ste zajedno. Volim što ste zajedno, despote, i vas da tako da bude. Pozdravi Milenu i životu pozdravim. Moram, čekaj ljudi, moram. Da. Hoći, Striko. E, Dušo, izvini, ja nešto gladno, hoćeš da ti napravim sendvič, jedan? Ne možete mi kažete gdje je toalet, molim vas? Ako mogu da... Ma moli, kako ne možeš, dođi vamo, evo, iza mene prođeš tu. Nego nema magacin, tu u WC-u držim robu, znaš. I ako nema vode, imaš kantu ispod dole, samo fljusni. Strina? Videli ga? Molim, otkud ti, Strina? Koga? Šta? Se praviš blesav i nemoj ga krit. Molit ću lijepo, jel nećeš ga sakrit? Zapamtio danas, pa za 40 dana ima da mu bude parastos, molit ću lijepo. Strina, u sav trud, evo, ja ništa te ne razumem. Ako me ne razumiješ, jer ja govorim srpski, molit ću lijepo. Govoriš sa vreme. Vide li ti ono staro dupište? Polude po stare dane. Iskreno da budem staro dupište, nisam, ali jesam Striku i ovu bio ovde, ali brzo je otišao, kupio cveće i otrčao na Orlovaču. Gdje? Orlovač. Kakva njegova Orlovača? Znam ja kuda je on otišao. Kuda? Stari je to lisac. Kod Pančevačkog mosta mi je zametno zrak. Ali ništa mu to ne vrijedi. Video da ga ja pratim. Osjećam ja njega po mirisu. Ja znam da je on ovdje prošao, razumijem? Dobro. Sad u kom pravcu je otišao? Gdje je otišao, govorim? Reži, samo se polako, bez tenzije, samo da se setim. Pa, logično, tamo. Ne. Greška, sistemska. Tamo, 100%. Tamo, znači? Ma, tamo. Ja osjećam kako ti mene lažeš. Ne lažem. U očima ti vidim, despote, da me lažeš. Ne lažem, Strina, ništa, evo, majke me ne laže. Što li lažem? Znači, suprotno je otišao. Ovamo. Pa nije, ne. Ne lažem. Svi vi muški ste isti. Svi lažete. Ne lažem, Strina, evo, kako, ne znam kako da se sakrije. Evo, živote mi ne lažem. Prvo je bilo majke mi. Dobro. Onda živote mi. Slušaj šta će Strina da ti kaže, ako tako nastaviš. Milenu, ćeš vidjeti samo na slici. To ti Strina garantira, molit ću lijepo. Pa vrije se da prođem. I čitaj novine ovih dana. Hoću, a što? Ima da pišu i ovi akbabi. Ima da budu pune stranice. Piraš! Evo ga.
Ja mislim da će da odgovara. Samo da ga namestimo i... I... To je. A gde je Milana? Ko? A, ova tvoja. Eno je u WC-u tamo, ne boj se, nije niko kidnapo. Mada, ženske moraju ovde da se čuve. Znaš šta, za čas ih neko strpa u gepek i ovo izađe u negde gde ono prži sunce, a ona u mraku. Čekajte, ne razumem šta, gde prži sunce, a ona je u mraku? Pa kod ovi Arapa, bre. Arapi obožavaju to, znam ih ja. O, za zgodnu žensku, još plavuša, daju lovu, ne pitaju uopšte. Je li hoćete da ja vama završim ovaj posao? Pa hoću ga. Pa, dobro, onda lepo, ustanite da ja sednem. A, ajde, ajde, ajde. Taman da ja odem do komšije, nestalo mi piva, da uzim jednu gajbicu iz komšiluka, evo. A ti ovde, lepo. Završi to za to vreme. Eto mene za minut. Kakav si ti, kreten? Šta je bro ovo? Kakav kreten, majko moja. Užas. Šta užas? Užas. Šta je ovo? Ljubavi, ovaj tip je kreten, pedofil i trguje decom. Zašto? Šta pričaš ti? Čovjek je oženjen mojom koleginicom, ima troje dece. Kakve on veze ima s ovim? Šta kakve veze ima? Slušaj, ako ga još jednom bude video ovde, još jednom da ga vidim, bilo gde, ima da ga ubijem na licu mesta, jel ti jasno to? Ubiću ga sigurno. Polazi, hejde, idemo. Jeste. A, dopalo vam se u WC-u tamo, a? Ne možda da sačekaju da se vrate kući. Je li mladost, mladost? Juhu! Gde su bre ovi? Jeboj, pa šta su dolazili. Tu se uzdiše, Ljubaviše. Tu se ti uvijaš i mjaučeš. Sad ću rib da ti odsečem. Pa ćeš kusa da mjaučeš. Rad si preživeo, mene nećeš. Sad ću ja vas da kucnem.
Majka i proti kažu, nešto sam sa Milanom pričao, kad se budemo venčali, znaš, mislim, idemo i mi negdje. Nema ovdje leba. Gde nema leba? Ovdje. A gde da idete? A mi? Mislim, bolje da mi on kaže, razumete, nego da vam policija dolazi na vrata, jer vidim da se njegova kompanija vodi na istoj adresi gde vi stanujete. Ma, koja crna kompanija, mladić, izvinite, gospodine, nema, to ima neku firmicu, mislim, jedva sastavlja kraj s krajem. Eto ti sad kupi tvoje pinkar pa kod nje, kod slađe, da ti bude slađe. Mi smo samo pili kafu. Ma vidjela sam ja, sve sam ja vidjela, mislim, ja sam lijepa. Bila je tvoja desna ruka na njenom koljenu. E, to nije tačno. Ovaj, ona je imala blagi potres mozga, kontuziju, šok. Nije me ni prepoznao, 24 sata je trebalo da se seti kako se zove. Jelena, dušo, šta ti? Jo, moram... Šta ti je, dušo? Moram do toaleta. Ti nije do... Boga mi je rumenka, morat ćeš da častiš. Što da častim? Kako što, ženo, pa rađali smo i ti i ja. Majka, gde je ona? Šta se dešava? Tiše, bolite se. Samo mi reci šta je bilo s njom, gde je Milana? Moramo da uradimo neke analize, a i ti ćeš postati tata, mladi gospodine. Čestitam. Ja trudna. Desni pilo, zalomi! A kakva je to muzika? Ove što se dere rekla bi da je moj Agbaba. Ko je prijavio, jebem li im sunce žarko. Došli smo zbog despota Despotović. E, ne može on, ja ne. Aj, u kuću. Vratit ću se, brzo se vraćam. Ne. Milena! Alo, tužilaštvo. Dajte mi tužioca Trifunca. Šta? Nije tu. Ma nemo. Slušaj, da mu kažeš da to što mi je poslao patrolu na kapiju, da to neću da mu zaboravim nikad. Izvinite, molim vas. Moram u WC. Gospodine Despotoviću, da li vi znate da je prikrivanje krivičnog dela također krivično delo za koje je zaprećena kazna zatvora u visini od 3 do 5 godina? Ko je sad ovako rano? Bogdan! Koji Bogdan? Baka Savkin sin. Izgleda je stigo direktno iz Kanade. Izgleda da pominju onog. Koga? Ono, života je bio kod despota. Ovo je Čira, onaj despotov drug. Među privedenima je i Davor Čirić. Pojačaj mi, bre, znaš da sam glup. Proše, bre, ja sam sad sredio da te ne privedem. Razumiš? I sad? A onaj tvoj drug, onaj što mu zinulo dupe na državne pare, on je juče uhapšen.